Upoznajte našeg neponovljivog šefa. Ona neverovatno dobro kuva. A to je naša slatka bakica. Ona odlično sprema domaću hranu. A to je starija sestra Vivienne. Ona voli samo da igra igrice. Ali mi počinjemo kulinarski izazov. Hajde da krenemo. Ja sam gladna, hoću tortu, jel može? Naravno, sve će biti urađeno. Dakle, treba mi mali okrugli kalup. Napravit ću rupu u kori. Tako je. A sad ću sastaviti tortu. Koristit ću čokoladni fil. Ponovit ću tako nekoliko puta i to je to. Torta je spremna. Ali to još nije sve. Treba je premazati filom s polja. Tako je. Razmazat ću sve. To nije teško. Eto, ja sam završila. Hej, zašto sam sva u filu? Šta je bilo, bako? Jao, izvini, draga, pokušavam da umutim šlag. To nije tako lako kao što se čini. Dakle, stavit ću svoj šlag na tortu. Odlično. A sad mi treba moj domaći džem. Gde? Evo ga. Baš je ukusan. Dakle, stavit ću ga preko, tako je. I pokrit ću tortu čokoladnom mrežom. Gotovo. Viviana, šta si ti smislila? Ja imam odličnu ideju, bako. Vidi, napravila sam tortu. A sad ću ubaciti poki štapiće unutra. Tako je. Zatim ću dodati žele oči i usta. To podsjeća na ježe, jel da? Bako, tako smešno vičeš. A Vivian, to je monstrum. Ajoj, a vi nemate pojma. Dakle, ostalo mi je sipati u sredinu lep sirup. Da, izgleda divno. A zatim ću ukrasiti tortu bombonama Maltesers. Ja obožavam ih. I ne samo ja, sigurna sam da će mala biti oduševljena. Lilian, probaj, izaberi najbolju tortu. Treba nešto smisliti. Buba švaba, sad ću sve uplašiti. Ona se upravlja daljinskim. Sad će biti. Kakav užas! Ajoj! Bako, šta je sa vama? Ne, to je buba švaba. Treba je se rešiti. Dođi ovamo, sad ću te prebiti. Eto ti. Nikad više ne dolazi u moju kuhinju. Jesam je prebila. Ajoj, evo je. Eto ti još. Ajoj. Ne. Šta sam uradila? Uništila sam torte. Šta se ovdje desilo? Moja torta? Šta je sa vašim tortama? Ne, ova je sva razbijena. Okej, probačuje. Nije nešto. Šta je ovdje? Buba švaba! Kako odvratno! Ova torta je pobedila 100%. Da, pobeda je moja. Super. A sad mi spremite kokice. Molim vas da se potrudite ovog puta. Jel može? Naravno, sestra. Treba mi toster i tegla sa zrnama kukuruze. Sipat ću zrna u toster. Tako je, šta više? Dosta. A sada uključujem. Nadam se da ću uspeti. Hajde. I... molim vas. Pogledajte. Napravila sam tostovi od kokica. Ups, izvini, bako. A šta je to bilo? Izvini još jednom. Dakle, tost ću premazati čokoladom. Tako je, sipat ću što više čokoladnog sirupa. A sad ću dodati žalemede. I opet čokoladni sirup. Pokrivam sve drugim tostom i tada, bako, vidi. To izgleda baš dobro. A ja imam obični kukuruz. Treba ga ugrejati senom. Tako je. Gledajte, kokice pucaju. Super. To miriše baš dobro. Ja sam zadovoljna. Napravila sam za Lilian 2 komada. Ona će biti oduševljena. Preliću sve domaćim džemom i to je to. Lilian ga jako voli. Džema nikad nije previše. Divno. Jao, šefe, šta radite? Ja bacam kukuruzna zrna u aparat za kokice. Tako je, odlično.
A sad mi treba lep prašak. Oni imaju različiti ukusi. Od svakog praška će ispasti žvaka. O, da, odlično. Dakle, sipat ću sve u aparat. Želim da napravim šarene kokice. Tako je. A sada uključujem aparat. Hajde da vidimo šta će ispasti. Da, uspela sam. Svaka mi čast. Lilian, možeš da probaš i da izabereš pobednika. Naravno, svaka vam čast. To je to, sendvič od kokica. Probat ću. To je ukusno, sviđa mi se. A šta dalje? Wow, to izgleda jako dobro. Obožavam voćni džem. Jako mi se sviđa. Wow, a šta je ovo? Aparat sa šarenim kokicama. Neverovatno. Dakle, izabrala sam pobednika. To je Baka. Stvarno? O, hvala, draga. Pobeda je moja. To. A sada želim burger. Tako sam gladna. Naravno, draga. Počet ću od sira. Treba će mi par komada. Odlično. A zatim mi treba paradajz. Treba ga tanko iseći. Super. A posle ću iseći avokado. Pogledajte kako lepa boja. Zatim uzimam leveno meso. Formirat ću pljeskavicu. Super. I napravit ću rupu u sredini. Tako je. Ispržit ću pljeskavicu u tiganju. Sa obe strane obavezno. A u sredinu ću razbiti jedno jaje. Tako je. Sada sklanjam pljeskavicu i stavljam sir u tiganj. Sačekat ću malo. Kad se sir istopi, mogu sastavljati burger. Treba mi salata, pljeskavica, sir, paradajz, avokado i to je to. Stani, Vivian, to nije za tebe. Tebi mogu da dam samo salatu. Uj, pa dobro. Mrzim povrće. Došla mi ideja. U frižideru je bio sladoled. Da, evo ga. Baš je lep. Dakle, sladoled će mi trebati za moj burger. Uzimam kolač. Preko stavljam sladoled. I opet kolač. A sad mi trebaju slatke konfete. Sipat ću ih na sto, tako je. I sad ću uvaljati svoj slatki burger ovim konfetama. Ponavljajte za mnom. Moj burger će biti najlepši. Nemoj. Ne, Bako, moje boli. Ne želim da vas razočaram, ali moj burger će biti najlepši. Treba se samo presući. Da, to je moj specijalni kostim. Dakle, izvadit ću višle i pljeskavice. Stavit ću ih na roštilj. Tako je. Ostalo malo sačekati. Mislim da je dovoljno. Može se vaditi. Kakav miris. Da, stavit ću sve na tanjir. A sad ću sastaviti burger. Moj burger će imati puno slojeva. Da, tu je burger i hot dog. Šta može biti bolje? Zatim ću dodati sosovi, sen i kečap. Preliću moje jelo. Tako je. Da. To je stvarno dobar burger. Pogledajte. Wow, sve izgleda jako dobro. Probat ću prvo ovo jelo. Šta je unutra? Šta? Avokado? Odvratno, mrzim ga. Šta je ovdje? Pa to je slatki burger. Probat ću. Super, obožavam sladoled. Ali htjela sam običan burger. Wow, kako veliki. To je nevjerovatno. Jako mi se sviđa. Odlučila sam. Šefe, pobjeda je vaša. Čestitam. Hvala, draga. Znala sam. Hoće tortu sa lutkom i ne zaboravite na tečno punjenje. To je čak i previše lako. A ja već znam šta ću da radim. Imam predivnu lutku, a raščešljat ću je, a zatim staviti na stolicu. Posle ću uzeti žele srca i staviti ih u kalup. A sad ću preliti sve želeom. Odlično. A zatim ću uzeti dozator i sipati unutra malo mog džema od jagoda. Jeste vidjeli moj kuhinjski uređaj? Veoma korisna stvar.
A sad ću preliti sve džemom. A zatim ću dodati malo mlijeka. A posle žele različitih boja. Odlično mi ide. Još malo i to je to. Sad ću skloniti kalup. Hajde da vidimo šta je ispalo. O, kakva lepa želetorta. Sad ću staviti lutku unutra i gotovo. Ha, kako se zabavno trese ova želetorta. A, odakle duva tako jak vetar? U pomoć! Ne brinite, bako. To je stigla moja brza dostava lutke. Da, uhvatio sam. Šta to radite, šefe? Smirite se, bako. Dakle, izvadit ću svoju prelepu lutku i staviti je u tortu. Tako. A usput, tortu sam već sastavio. Sad ću naneti na tortu mnogo krema. O da, odlično. Ostalo da se sve razmaže. To ću raditi uz pomoć ovog. Svaka mi čast. Inače, moja torta će imati 2 sprata. Da, dobro ste čuli. Dakle, sada uzimam marcipan. Prvo ga treba razvaljati, a zatim odseći višak. Tako je. A sa druge strane ću seći na pola. I zatim ponovo razvlačim. Tako je. Ostalo je napraviti lep uzorak uz pomoć štapića. Odlično mi ide. Čarobno. Sad ću staviti rep na tortu. Eto, sada moje Barbie nije samo čovek. Ona je prava sirena. Lepota. I ja sam zadovoljan. Ali to još nije sve. Stavit ću marcipan različite boje u kalupe. Eto, napravio sam različite morske figurice. Uzet ću malo plavog želeja i napraviti lep uzorak. Kada svi ukrasi budu gotovi, onda može da se ukrasi torta. Svaki detalj je predivan. O, neverovatno. Ja imam bolju ideju. Istisnut ću što više šlaga. Da, njega nikad nije dovoljno. A, Kevin, ne preteruješ. A, sve leti u nas. Šta je, bako, ne čujem, šlag je tako glasan. To je to. Sada treba staviti lutku. Moja lutka je kartonska, ali svakako lepa. Preko stavljam providan okrugli kalup. A unutra sipam sirup. O da, to će biti mnogo lepo. Aha, još malo. Dovoljno. Ali to još nije sve. Posle ću sipati ljubičaste šljokice. Lepota. Liv, brzo probaj. Da, Liv, prijatno. Wow, vi ste tako brzo napravili tortice. Wow, kakva lepa lutka. Sad ću podići kalup. Sirup tako lepo curi po torti. Ovdje čak ima i šljokica. I jedva čekam da probam to. To je mnogo ukusno. Svidalo mi se. Idemo dalje. O, što je to? Želetorta? Tako nešto još nikada nisam jela. Dakle, došlo je vreme da se proba. O, ukus je super. A žele se topi ustima. Da, sviđa mi se i ova torta. Dakle, ostala je posljednja torta. Što? To je Barbie sirena? Mnogo je lepa. Dakle, probat ću tortu. O, da. Torta je tako nežna. Divno. Znate šta? Ja ne mogu da izaberem pobednika. Meni su se sve torte svidele. Dakle, svi su pobedili. Čestitam. O, kako lepo. Prva pobjeda je zajednička. Pobedilo je prijateljstvo. A sada teži zadatak. Želim prženo jaje, jel može? To je dečiji zadatak. Uzet ću jaja. Bako, pogledaj. Da, ja sam odlučio da meni trebaju najsvežije jaja. Taman, potrebna količina. Hvala, Pile.
Dakle, skuvao sam jaje. Kako vruće! Da. Sad je vreme da očistim jaje od ljuske. Tako. Zatim treba odvojiti belance od žumanceta. Tako je. A sad ću izabrati najlepšu boju. Uzet ću plavu. Da. A zatim narančasta, crvena i zelena. Sada umačem belance u boju i eto, belance se ofarbalo. Bellissimo. Stavit ću sve na tanjir, a zatim ću se pobrinuti za žumanca. Prebacit ću sve u blender. A posle dodati ka njima sirni sos. I ostalo je sve promešati. O da, to sam ih hteo. Sad ću prebaciti smesu u poslastičarsku kesu. I stisnut ću svo punjenje na belance. Da, odlično mi ide. Bako, sad će vam sve izgoreti. Šta? Stvarno? A malo sam zadremala. Valjda je sve u redu. Da vidimo. Da, pirinač se savršeno skuvao. Stavit ću malo na tanjir i napraviti od pirinča medveda. Pogledajte kako je sladak. A sad ću uzeti jaje i razbit ću ga. Savršeno. Hoću da napravim kajganu. Treba sve promešati. Aha, gotovo. A moja kajgana je spremna. Stavit ću je na medveda i politi sve kečapom. Gotovo. Ukusno. Šta je bilo, bako? O ne, ja sam sasvim zaboravio na liv. Sad ću nešto smisliti. Kindera više nema šta da radim. Znam. Uzet ću pakovanje Pringles, dalje jedno jaje i razbit ću ga u teglu, tako. Zatim ću unutra staviti viršlu. Kako lepo miriše. Sada treba sve promešati i malo zagreti. Da, hajde da vidimo šta je spalo. Gledajte, uspeo sam. Ostalo je dodati sos i to je to. A liv će se dopasti. Šefe, nećemo to komentarisati. Prijatno, Liv. Vi ste se tako brzo snašli. Od čega da počnem? To su šarena jaja. Sad ću probati. Nije loše. A šta je ovdje? Wow, meda pod čebetom od jaja. Baš slatko i ukusno. Super. Ostalo je posljednje jelo. Ovdje treba viljuška i nož. Wow, to je baš kreativno. Jedva čekam da probam. Jako ukusno. Čekajte, zašto je tako ljuto? Sve mi gori. Ne. Spalila sam sve okolo. Pa onda pobjeda je Kevina. To, znao sam da će se liv svidati. Ja sam najbolji. A sada hoću koktel. Želim da se osvežim. Naravno, Mila. Dakle, meni treba nož. Dobro je da uvek pri sebi imam ogroman nož da bih rasekla takvu veliku lubenicu. Sočna je, odlično. Sad ću iseći sve na trouglove. Tako je. Savršene kriške, svaka mi čast. A sada treba ohladiti lubenicu. Uradit ću to uz pomoć spreja. Odlično. A zatim ću narendati lubenicu. Da, pravo u čašu. Odlično mi ide. Ispao je voćni led od lubenice. A zatim ću dodati led i sipati vodu. Ostalo je sve ukrasiti i to je to. A moj koktel je spreman. Wow, bako, ti si super. Stala je lubenica. Mogu da je pojedem? Hvala, sad ću probati. Ajuj, moje zube. Ne, bako, šta da radim? Sad ću sve popraviti, Mili. Ubacit ću par žvaka, gotovo. Eto, uzmi bombone, ne plači. Hvala, bako, najbolja si. Imam ideju. Sipat ću čokoladne bombone u činiju. Zatim oreo kolači. Da, obožavam ih. I posle ću dodati mlečnu čokoladu.
A malo sladoleda također neće škoditi. I konačno mlijeko. Čokoladno mlijeko, naravno. Ostalo je da se sve umuti. Eto, ispao je mlečni koktel. Sad ću probati malo. Hej, što je ovo? Kako je teško. Ali ja sam uspeo da iscedim sok iz svake pomoranče. Gotovo. Sada prelivam sok u čašu. Odlično. I stavit ću ga u zamrzivač. Ostalo je malo sačekati. A ja ću uzeti šejker. Unutra ću staviti jagode. A sada treba sve potresti. Tako je! Sa svom snagom. Da, još malo. O, ne, šefe. A vi se pušite već. Zaustavite se. Hvala. Malo sam se zaneo. O da, moj sok od jagode je super. Sipat ću ga u čašu i ukrasiti sve nanom. Gotovo. Liv, probaj. O, naravno. Počet ću sa ovom ogromnom čašom. Šta je to unutra? Nešto od jagoda? Super! Meni se sviđa. To stvarno osvežava. Ja sam sve popila i čak nisam ni primetila. A šta je ovdje? O, lubenica. Cool! I pomoranđa je ukusna. A šta je to? O, ne, to izgleda veoma čudno. Ja neću ni da probam. Pobedila je baka. O, pobjeda je moje. I ja sam srećna. Hvala, Liv. Volim te. Eto, a vi imate tako velike flaše sa želeom, a ja? Eto, uporedite njihove veličine. Nema potrebe za tim, jedi ono što ti daju. A ja sam dobio puno želeja. Još nisi vidio moju porciju? Nije samo velika, već i šarena. Tina, tvoja flašica zaista smešno izgleda. Ali ja sam sigurna da će moj žele biti najukusniji. Baš tako. Nikada pre nisam probala žele sa ukusom KitKata. To je jako ukusno. Čekajte, kako da dođem do želeja koji je na dnu flašice? Moram ga izvući jezikom. Jo, zaglavila sam se. Quentine, pomozi mi. Vuci flašu, samo mi jezik nemo otkinuti. Joj, Tina, izvini, nisam hteo. Sve u redu, bitno je da je jezik izašao. Odlično, znači sada mogu početi da jedem svoj žele. Pogledajte koliko ga ima i kako primamljivo izgleda. Želim da pojedem sve odjednom. O, da. Pogledajte, od žele Huba Buba može se naduvati balon. Wow, super! Da, možemo igrati sa njim. To je baš zabavno. Quentin, a znaš li odbiti glavom? To je easy. Sad sam sav lepljiv. Fuj. Pa dobro, vreme je da probam ja žele sa ukusom Skittles. Za početak moram ga samo izvući. To nije baš lako. Ne mogu. Tina, Quentin, dođite ovdje. Treba mi vaša pomoć. Vi pritisnite flašice s obe strane, a ja ću jesti žele. Okej. O, evo ga. Prelepo. Već sam se umorio. Možda je već dovoljno. Aha, ja sam se umorila. Jao, naša Sofija je postala isto tako šarena kao njen žele. Jao. O, da, divno. Šta me tako gledate? Jao, izgleda da sam nečim bolesna. Pa, bitno je da si lepo jela. Wow, koliko tu ima sladoleda. Samo što je sa ukusom brokolija. Ali to uopšte nije ukusno. Čak sam srećna što imam ovako malu kantu. Jao, fuj. Dobro, brzo ću pojesti to. Jao, kako da izvadim ovaj sladoled? Ups. Jao,
Trebalo je da padne par centimetara niže. Ali barem mogu da ga bacim. Kako to? A ko će da ga jede? Hajde, moraš ga probati. Kakva glupa pravila. Mrzim brokoli. Jo, muka mi je od njega. Najgori sladoled koji sam ikada probala. Ne zavidim vam. Sophie, sada ti. Mogu zamisliti koliko je gadan. Dobro, prvo ću ga probati prstom. Jo, odvratno. Čekajte, treba nešto smisliti. Znam. Učinit ću ovaj sladoled barem malo ukusnijim. Uradit ću to uz pomoć čokoladnog sirupa. Onda ću dodati šlag, šarene konfete, zatim štepići poki i jagode. Tako je mnogo bolje. Sigurno sam da ću to lako pasti. To nije loše. Pa mislim da bih mogla pojesti celu kantu ovakvog sladoleda. Stvarno mi se sviđa. Eto, sve sam pojela. Jo, a rano sam se obradovala. To uopšte nije lepo. Sad ću podrignuti. Pa ne može. Zalepit ću ti usta. Dobro je. Jo, zar i mene ovo čeka? Ali ja sam ipak muško, tako da moram silom da progutam sadržaj kante. Jak sam i hrabar. Jao, slušajte, ko je otvorio prozor? Zašto je tako hladno? Treba mi fen da se ugrejem. I više nikakvog sladoleda. Mogu se prehladiti ovako. Tačno! Ako se sladoled otopi, pretvorit će se u koktel. A koktel je lakše popiti nego pojesti sladoled. Jao, kako smrdi! Ali nema veze. Izborit ću se nekako. Probat ću. Jao, fuj. Okej, pokušat ću da popijem sve odjednom. Valentine, ovo nije uspelo, ali svaka čast na pokušaju. Devojke, zatvorite nosove. Jako smrdim. I ponovo imam najmanju hranu. Ali moj koktel je mnogo veći. A moj je najveći. Društvo, jedva čekam da ga popijem. Tako da hajde, požurite sa svojim koktelima. Lako. Ja ću popiti svoj koktel odjednom. Super. I jao, kako čudno. Kakvo neobično dejstvo. Ali i dalje ukusno. Kventine, sada ti. Lako. Piti kroz slamku je predugo. Bolje da uradim to na drugi način. Da, divno. Pogledajte, sad sam skroz ljubičast. Kakav cool koktel. Kao neka vrsta čarobnog napitka. Sophie, sad si ti na redu. Konačno, toliko sam žedna da ću sad ovu čašu popiti odjednom. Bilo je ukusno. Jau, šta je sa mnom? Čini se da se dešava nešto čudno. Kakav užas. Sophie se pretvorila u... Stanite, gde ćete? Sad čekajte. Ja sam Sophie. Izgleda da ću ja prvi jesti kokice, jer je moja porcija najmanja. Šteta. A moja je ogromna. Meni odgovara i klasična veličina. Pa, ja imam samo jedno zrno ovdje, ali znam kako ga pretvoriti u kokice. Samo ću ga staviti na stol, nakon čega uhvatiti sunčevi zraci lupom. Zrno će se zagrejati i pretvoriti u kokice. Tako je. Kakav miris. Gotovo, vreme da probam. To je veoma ukusno. Ali naravno šteta što je tako malo. Sophie, sad je tvoje da probaš kokice. Treba ih još napraviti. Znam šta će mi pomoći. Toster. U njemu je visoka temperatura, tako da će se zrna
sigurno otvoriti. Gotovo. O, gledajte. A nisu se samo otvorila, već su se pretvorila u tostove. Pa ja, Quentin, izvini, nisam htjela. Pa, hajde da probamo. O, da, to je nerealno ukusno. Tina, sigurno će ti se svidjeti. Ne sumnjam. A vratit ću se uskoro. Imam toliko zrna da bez rerne ovdje definitivno neću moći. Dok se kokice spremaju, ja ću se malo poigrati. Da, eto vam. Kakav miris. Jao, moje kokice su gotove. 1, 2, 3. O, šta se dešava? Ovo liči na apokalipsu od kokica. A šta je tu loše? Sad imamo dovoljno kokica za sve. Poslužite se. Deco, svi morate brzo da se sakrijete dok Freddy vas nije našao. Juj! Devojke, sakrijte se ispod kutije. Hajde. Svi tiho, inače će vas naći. O, čao, Freddy. Sigurna sam da ovdje nema nikoga, nemoj ni da tražiš. Osjećam da stoji pored mene. Plašim se. Siguran sam da ima nekog ovdje. Sad ću ga prebiti. Eto ti. Osvetit ću ti se za sve što si mi uradio. A sad će biti moćan skok. Eto ti. Već čujem posljednji dah tog nasilnika. Čekajte, ko se to čuje? To je bila kokoška. Prvi put vidim nešto takvo. Devojke, sve u redu. Freddy je pronašao kokošku, ali morate biti još mirniji. Ovdje ima baš puno mjesta za skrivanje. Pomoći će mi bomba. A sada moram izabrati gdje će moja bomba odleteti. O, kako je blizu. Čuo sam nekog. Moram da vidim šta se dešava. Ne vidim ga. Gdje je Freddy? Možda je otišao? Pokušat ću da izađem odavde. Jao, ovo je bilo opasno. Polako, polako. Moram da odem odavde. Tako je. Ćao. Ko je ovdje? Imam iznenađenje za tebe. Izvoli. A ja moram da se sklonim. Ovo je bomba. Ja moram da je ugasim. To nije lako. Uspela sam da je ugasim prstima. Odlično. Zašto nisam čuo bum? Zašto kutija nije pukla? Čudno. Bomba me još nijednom nije izneverila. Ćao, Freddy. Našla sam tvoju bombu. Hoćeš da je uzmeš nazad? Ugasila si je. Vrati mi moju bombu. Potrebna mi je. Hajde, to nije tvoje. Da, naravno, uzmi. A sad ću je ponovo zapaliti. Neću odustati. Gotovo, izvoli. Hvala. Čekaj, da li si je ponovo zapalio? -1. Još par ljudi ostaje. Već imam ideju kako se rešiti još jednog bezobraznika. Čuo sam nekog. Sad ću isprobati moje šipke o akciji. O ne, sad će me zaklati. Hej, ima li nekog unutra? Je li Freddy otišao? O ne, evo ga. U ovoj kutiji sigurno ima nekog. Moram ga upoznati sa mojim šipkama. Pazi se. Stavit ću 2 šipke odjednom. Mislim da tog nije dovoljno. Kutija je prevelika. Bože, sad će me probosti. Plašim se. Skoro me pogodio. Imam još jednu. Ne smem promašiti. To boli. Jao, da li to bila Miley? Adam, hvatajte me. Dobro je. Pronašao sam te, znači izgubila si. Ćao, ćao.
Odlično, još 3 ostalo. Treba da ih što pre pronađem. Je li taj ludak otišao? Vratio sam se. Sad ću strušiti sve kutije kad prođem na svom mopedu. To će biti najbrži i najbolji način. Samo treba da se ubrzam. Naučit ću ja njih pameti. Krećem. Nešto nije u redu. Jao. Moram da ga proverim. Šta mu se desilo? Moram da rešim taj problem. Da vidimo. Jao, koliko žica. Ali ne više nego što je u meni. O, jaka struje. O, hvala. To će mi pomoći. Sad ću sve popraviti. Možda ima još alata. Opa, motorna testera. Odlično. Sad ću sve srediti ovdje. To je to, ali treba mi još nešto. Stop, šta je ovo? Čokolada. Freddy, ova čokolada je za tebe, mi želimo da se pomirimo. Jel, izgleda da smo ga još više naljutili. Ajoj, sad ću vas uhvatiti. Ne, devojke, on će nas uništiti, bežimo. Gde bežite? Već znam gde ste. Hajde, devojko, izađi, našao sam te. Zašto nikog nema? Tu je. Lako ga je prevariti. Ni ovdje nema nikog. Gde su se uvukli? A još šta je ovo? Kuku, ovdje smo. Gotovo, iznervirali ste me. Sad ću vas uhvatiti uz pomoć ovog aparata. Samo moram da odigram jednu malu igru. Moram izabrati gdje da padne ova stvar. A neka padne ovdje. Sada nećete stići da pobegnete. U pomoć! Puštam. Da, tačan pogodak. Da vidimo ko se krije ovdje. Jedva čekam da vidim. Ćao, Freddy, kako si? Ne osjećam se najbolje. Ostalo je pronaći još 2. O ne, jadna Phoebe, pronašao je. Čuo sam nekog. Dakle, neko se krije tamo. Da, čujem kako kucaju zubi od straha. Vreme je da završim sa njima. Jao, moram da se sakrijem u drugo mesto. Jao, ovdje već Quentin. Onda idem ovdje. Čuo sam korake. Treba da odredim cilj. U ovoj kutiji sigurno ima neko. Sad ću se zatrčati i preći preko ove kutije. Joj, izvinjavam se, Freddy. O ne, ponovo mi se odvojila glava. Ne vidim ništa. Sophie, vidi, ovo je Freddyjeva glava. Nije nas pronašao. Da, svaka nam čast, mi smo pobedili. Sophie, hvataj. To je baš zabavno. Cool. Pažnja, danas želim burger. Ovakav, jel može? O, hamburger, super. Napravit ću ti odlično jelo. Treba će mi ova velika cev. Dakle, sipat ću salatu unutra. I drugo povrće. Obavezno sir. I naravno pljeskavice. Ponovo povrće. I lepinja, tako je. A šta to radi? Gledajte šta sam napravio. Ostalo je preliti moj jelo sosom. To će biti neverovatno ukusno. Da, nije loše. Ali ja ću napraviti domaći burger. Napravit ću hamburger od lepe i ukusne bundeve. Pitaćete me šta će mi bundeva za hamburger? Ali treba će mi za lepinje. Semenke mi ne trebaju, bacit ću ih. A kupus će mi sigurno trebati. Uzet ću nekoliko listova. Da, to će biti veoma lep hamburger.
i što je najvažnije zdrav. A sad ću narendati šargarepu, papriku i drugo povrće. Moj hamburger će imati puno vitamina u sebi. Da, a moja pljeskavica od povrća je spremna. Stavit ću krastavci na nju, papriku i luk. Da, to je divno. Odličan je ispao sendvič, a veoma lep i zdrav. To je to. A šta je kod tebe, draga? Uj, to je užasno. Keks! Tačno! Mogu napraviti slatki burger. Dakle, uzet ću žvaku i staviti je umjesto lepinje. Tako je. Svaka mi čast. Preko ću staviti marshmallow i što više žele bombona. Odlično! A umjesto sosa koristit ću sirup od jagoda. O da, to je predivno. Napravila sam mnogo dobar burger. O, bravo, draga. A mi smo završili. Možeš probati. Wow! A što je to? Wow, kako zanimljivo! Počet ću od ovog burgera. O, da! Tako je lep! Oduševljena sam! Svidjelo mi se, super! Šta je ovo? Plašim se da probam to. Jao! Uj, kako odvratno! Samo povrće i nikakvog mesa. Ne sviđa mi se. Ostalo je probati ovaj mali burger. Sad ću ga probati. Predobro! Obožavam slatkiše. Ovaj burger je pobedio. Čestitam. Yes, pobedila sam. Svaka mi čast. Hvala puno. O, kako dobra igrica. Instaliraj Multidosort u Google Play ili App Store-u, igrajte se i zabavljajte se. Sigurno će vam se dopasti. A šta sada želiš? Jede mi se ukusna pizza, jel može? Naravno, sad ću je brzo spremiti. Napravit ću pizzu u meksičkom stilu. O, da! O, i meni se pleše. Jehu! Dobro, dovoljno je bilo. Počet ću od paprike. Napravit ću veoma zanimljivu pizzu. To će biti meksički šešir. Preliću sve sosom. Debelim slojem, da. Zatim ću dodati sir. Nikako bez njega. A zatim ću iseći gljive, što više. I obavezno mi treba kobasica, jel da? Odlično, a sada glavni sastojak moje pice. Malo pikantnosti. Dodat ću kapljicu tabasco sosa. Samo jednu kapljicu. Eto, moja pizza se ispekla. Ajuj, neverovatno. Kakav miris. Ja ću narendati ovaj sir. Treba mi puno sira, svi ga vole. A ovo je neki zanimljiv sos. Da, svidao mi se. Dodat ću malo, a sada razmazati. A zatim idem malo začina i ukrašavam sve španaćem. To je to, mogu odneti u rernu. Eto, moja pizza je spremna, pogledajte. O, napravila si odličnu pizzu. A moja pizza će biti od lubenice. A lubenica je mnogo zdrava i ukusna. Tako je, to će biti osnova za pizzu. A sad ću je iseći na komade uz pomoć specijalnog uređaja. Da, tako je bolje. A zatim ću staviti lepo voće. Ukrasit ću sve bananom, kivijem, jagodama i borovnicom. Eto, moja voćna pizza je spremna, a mala će biti oduševljena. Wow, kako lepe pice. Počet ću od ove. Wow, koliko sira i tako se razvlači. To je predobro.
Hajde da vidimo kakva je ovo pizza. Izgleda zanimljivo. Wow, tu je toliko sira i sosa. Oduševljena sam. Divno. Dakle, ostala je posljednja voćna pizza. Wow, ukus je neverovatan. Tu je sve moje omiljeno voće. Da, odlučila sam. Ova pizza je pobedila. Da, najbolje. O, svaka mi čast. Hvala, unuko. A sada hoću dugu, ovakvu. Kako misliš, dugu? O, smislio sam nešto. Uzet ću specijalne boje. Jestive su i mnogo ukusne. Dakle, dodat ću ih u testo, a zatim promešati sve to. Eto, napravio sam kore svih boja duge. Bitno je da ne ispustim. Idem da stavim to u rernu. Fanta je bila super. Jo, završila se, ali nema veze. Imam još puno sokova. Dakle, sipat ću ih u činije, a zatim dodati šećer. Da, što više šećera. Super, mislim da je dovoljno. A sad ću to sve promešati. O, da, sok sa šećerom, šta može biti bolje? Zatim ću uzeti praznu flašu i sipat ću svaki sloj soka u nju. Pogledajte kakva lepota! Ali to još nije sve. Sada treba ispeći ovu flašu. I izvaditi žele. Pogledajte! Sad imam prelepu žele flašu. Jao. Izvinjavam se. To je baš nekulturno. Dobro, vreme da i ja krenem. Ja imam šareno testo. Prvo ga treba razvaljati. Tako je. Odlično mi ide. Napravit ću nekoliko kora različitih boja. Zatim ću ih uviti u rolnu i staviti u specijalni kalup. Ja sam napravio kore različitih boja. Ostalo je dodati šlag. Sve treba raditi pažljivo i lepo. Odlično. Sad ću razmazati to i poređati sve kore. Odlično. A sada treba premazati celu tortu šlagom. Divno, ostalo je svote ukrasiti. Koristit ću šarene bombone i čokolade. Preko ću staviti šarene trake. I na kraju dodati lizalice. Da, male htjela dugu dobit će. Eto, sve je spremno. O, šta je to kod vas? Nije loše. Ali moje jelo će biti bolje. Pogledajte, napravila sam šarenu štrudlu. Od nje ću napraviti slatke sendviče sa filom i jagodama. O da, a moja unuka će biti oduševljena. Pogledajte, to je preslatko. Bako, pa to je smešno. Ja ću pobediti. Wow, sve izgleda tako lepo. Nevjerovatno. Oho, ova flaša se trese. Znači to je žele. Sad ću probati. Wow! Ukus je ekstra. Sviđa mi se. Ok, a šta dalje da probam? Probat ću ove sendviče. Izgledaju baš zanimljivo. Baš me zanima kakav je ukus. Wow! Punjenje je ekstra. Obožavam jagode. Dakle, ostalo je probati posljednje jelo. Lizalice su baš ukusne. I čokoladice su dobre. Wow! I ove bombone su super. Oduševljena sam. Dobro, a vreme je konačno da probam tortu.
Wow, kako je lepa iznutra. Jao, ne mogu da se zaustavim. Torta je tako ukusna, topi se ustima. 100% je pobedila, čestitam. Da, ja sam rekao, ja sam pobednik. Jeste čuli? Oho, koliko različitih sladoleda, pogledajte. Čini se da već pretpostavljam šta hoće naša mala Mija. Ona će sigurno tražiti sladoled. Da, ja sam rekla. Odlično. Onda krenite da spremate. Srećno. Okej, moram da uzmem kuglu zelenog sladoleda. Stavit ću ga u kornet. Odlično. A sada vadim moju omiljenu igračku, krokodila. Potrebna mi je samo tvoja glava. Eto, stavit ću je na sladoled. Tako je. A vadim štapiće Poki. Od njih ću napraviti propeler. Eto ga. Posle ću uzeti Twix. Eto ga. I stavit ću ga ovako sa strana. Zatim mi treba Milky Way. On ide nazad. Super. A na Twix ću dodati par žele bombona. To je to. Ispao je sladoled Bombardiro krokodilo. Sad je moj red da vam pokažem kako se sprema pravi sladoled. Što da izaberem? Ove čokoladne kapljice su mi potrebne. Da. Sad ću ih rastopiti. Treba će mi vatra. Nekoliko minuta i to je to. Dalje uzimam kornet. Umočit ću ga u čokoladu. Posle umačem u plave konfete. Odlično. Izgleda predivno. Uzimam sladoled sa ukusom borovnice. Eto. Stavit ću ga u aparat za pastu i uključujem. Tako je. Ruke gore. Uplašili ste se. Dobro, ja se samo šalim. Želim da napravim lep sladoled u kornetu. Eto, ovo je pasta od sladoleda. Divno. Sada uzimam marshmallow. Napravit ću mom sladoledu oči. Divno. Posle vadim beli Toblerone. Eto ga. Umačem u plavu glazuru i jedan trougao. I ukrašavam njime moj sladoled. Da li vas ovo već podsjeća na tralalilo tralala, jeli? Uzimam želajkulu. Sečem. I dodajem mom sladoledu. Odlično. Ja sam uspeo. Bako, šta si ti smislila za unuku? Ja imam odličnu ideju. Istopit ću belu čokoladu. Tako je, mešam je. A sad ću uzeti kolač. A tačnije, papirni kalup od njega. Stavit ću unutra belu čokoladu. Eto. Kada se ona stegne, izvadit ću je. Super. Dodat ću detalj u obliku ručice. Ispala je čokoladna šoljica. Preslatko. A sad ću uzeti sladoled od karamele, čokolade i vanile. Da, svakog po kugli. I stavit ću u poslastičarsku kesu svaku kuglu. Eto. Posle ću istisnuti na foliju sve po redu. Eto. Uvijam sve to. A zatim istiskam sladoled u čokoladnu šolju. Lepota. A sad ću uzeti postolje, stavit ću odozgo šolju sa sladoledom i lepo lice. To je balerina cappuccino. Mija, probaj. Wow, kako lepo i primamljivo. Hoću da probam prvo balerinu cappuccino. Ja sam njen fan. Ovo je veoma ukusan sladoled. A šta još ima? Krokodilo Bombardiro. Cool. Da probam. Ups, sve je palo. Ne želim ovo da jedem. Ovo je tralalero tralala. Sladoled izgleda tako neobično. I ukus je super. Ali ja svejedno dajem pobedu
čekajte da razmislim. Da, Baki. O, hvala Mila. A sećam se da ti obožavaš balerinu kapućino. Znam, sada želim sandvič. Tako sam gladna. Ajde, što spremite da jedem? Naravno, znam šta da radim. Za početak ću pripremiti tost. Sačekat ću. Sami su uzleteli. Savršeno. Dalje uzimam Nutellu. I razmazat ću je po tostu. Posle ide kikiriki puter. I dodat ću bananu. Pokrit ću drugim tostom. A na tostu ću nacrtati čokoladnom glazurom neku ambalabu. To je žaba. A telo je od gume. Zanimljivo ispalo, jel da? Meni se sviđa. Super. Ostalo još par dodira. Tako je. Još malo i to je to. Ja sam završio. O, da, nije loše. O, moji tostovi su već gotovi. Da vidimo šta se može smisliti. O, da, stavit ću na tost topljani sir. Tako je. Posle ću staviti list zelene salate, paradajz, krastavce i pokrivam sve tostom. Na tostu ću nacrtati glazurom trulimero trulicino. O, lepoto, odlično mi ide. A zatim ću sve obojiti glazurom. O, ispalo je baš slično. Takva slatka mačka riba. Zadovoljna sam. Svaka mi čast, to je remek delo. Gledajte. To je užasno. Moje jelo će biti bolje. Gledajte, ja sam napravio tostove. Stavit ću na to salatu, dalje sir, šunku, italijanski sir, portugalsku šunku, holandski sir i francusku šunku. Preko ću staviti skup švajcarski sir. Pokrivam tostom, a odozgo ću nacrtati glazurom. Protopim. On mora imati veoma velike noge. Dalje prekrivam sve bojom. Da. Odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Još malo i završio sam. Mija, što pre probaj. Da, probaj, draga. Prijatno. O, dobro, jedva čekam. Počet ću sa sandvičem šefa. Probat ću. To je ukusno, ali malo suvo. A šta je ovdje? O, ovaj sandvič izgleda baš lepo. Ali unutra je samo povrće. Fuj, to je užasno. Ja mrzim povrće. O, kakav sladak sandvič. Sad ću ga probati. Wow, ovdje je sve što tako volim. Obožavam slatke sandviče, a brat je 100% pobedio. Pobede mu je. Bravo, bravo. A sad mi napravite picu. Jel može? Hajde, čekam najlepšu picu. Sad čekajte, imam ideju. Ja ću prvi početi. Uzimam komad testa, razvlačim ga. Zatim pravim lepe ivice. Dalje ću stisnuti sos od paradajza. Razmazat ću četkicom sos po pici. Super. Odozgo ću sipati šunku, sir i prebaciti sve na pleh. Da. Ostalo je dodati pečurke. I staviti sve u peć. Ostalo je malo sačekati. Pizza mora u potpunosti da se ispeče. O, već je gotova. A šta se dogodilo? Moja pizza se smanjila u veličini. Dobro, smislio sam. Neke posluži. Tun sahu. Odlično. O, Nate, mili, probudi se. A vreme je da kuvaš. Šta je ovo? Ja ne umem ništa da pravim od testa. Šta da radim s ovim? Jednom sam video u crtanim filmovima da se testo može zavrtati na prstu i sve će ispasti. Ne, nije uspelo. Okej, ići ću lakšim putem.
Ja ću jednostavno naručiti picu. To će sigurno biti ukusno. O, stigla je zamrznuta pizza. Nema potrebe da je odmrzavam. Stavit ću u frižider. Da, tako je. Ja sam smislio nešto mnogo dobro. Odlično, zatvaram. A sam frižider ću staviti na čizme. Kako teško. Tako je. A frižider ću ukrasiti kamilom. Sad je to frigo, kamelo, bufo, fartelo. Odlično, Mili. A ja sam odlučila da napravim picu na tiganju. A dodat ću malo brokolija za zdravlje. Prebacujem sve na tanjir. Eto, svi imaju neko zanimljivo serviranje, a ja nisam ništa smislila. Pa dobro, šta da se radi? A Mija, probaj. Prijatno. Wow, kako sve zabavno izgleda. A želim da vidim šta je unutra ovog frižidera. Wow, tamo je pizza. Sad ću da probam. Moji zubi. Pizza je ledena. To nije u redu. A šta je ovdje? Tun, sahur. On mi je doneo malu picu. Sad ću probati. Ukusno. A šta još ima? Ova pizza u poređenju sa ostalima izgleda baš dosadno. Znate šta? Odlučila sam da je pobedio šef! Zaslužio sam ovu pobedu. Ja sam najbolji.